360 obuka organizuju. Za 360 ljudi. Stručne obuke, gde mogu da dobiju obuke za bilo koje zanimanje. I za programiranje, i za grafički dizajn, i za varioce, i za vozačke dozvole, C i D kategorije, i za pekare, i za metalsku struku, sve živo. Znači, jako je bitna edukacija. To je druga stvar. I šta je još po meni bitno, i to smo uveli isto u ovaj projekat, praksa. Praksa u velikim i ozbiljnim kompanijima, ali takođe i malim i srednjim preduzećima. Za 100 ljudi ćemo organizovati praksu, u martu sad raspisujemo taj konkurs, i 100 mladih ljudi iz Niša, iz ovih naših regiona Južne i Istočne Srbije će imati praksu 6 meseci, plaćenu praksu s naše strane, 6 meseci u kompanijama. Eneka je tu partner i kompanije Philip Morris i Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj NALED-a u realizaciji programa Start Tech. To je program za inovacije. Evo, to mogu da navedem ovako ekskluzivno, da već od 1. marta raspisujemo konkurs za celu Srbiju, važi, gde ćemo davati grantove od 25.000 dolara za timove i za timove mladih ljudi, za start-up kompanije, ali takođe i za već postojeće kompanije grantove od 50 i 100.000 dolara za razvoj inovativnog proizvoda i digitalnu transformaciju poslovanja tih kompanija. Ima fondova, ima sredstava, treba samo, znači, ajde kažem, pamet je u to definitivno, da znači treba skupiti te neke dobre ideje, treba smisliti neku novu ideju i naravno treba biti hrabar i uporan.